És tu? I és tu? Duja! Ne, Vani? Ne! Jebeni šiju! Nisam mogu da vidim. Znači, šildovala se u zadnji sekundi kad sam auto teko, bo. Šta ima? Hoš ti igrati? Koga ću igrati? Hoš da idemo tamo na sebe. Gde? Tamo. Ajde još pa vam početka, ne mogu. Tu! Meni zabao kompica. Koliko smo, koliko nisam bio tu? Vrijetite mi. Da, da. Ajmo kogu ću sad rad. Nisam to vidio, ajde igra. Znaš što neće da se pogodi? Pazi, tu je ovdje, ovdje. Ma znam. Pa, ne znaš. Eto ti hell. I shield i sve što se stigne. Zašto to njeno sam vidio? Je bigo? E tak. Da bog da ti se loot posušio. Jimbo. Imaš cigaru? A? Nemoj se uvijek u drugi opet. Kako? Pazi kabel. Pazi kabel. Jo. Dođam. Grči me, vate, bok te je. Spusti se slovi, slavić. Sad tri. Maju.
Ajde, hoću za 5 minuta. Moram da obavim nešto ovdje u igronici. I radi Okay. Može. Veli, jel dok da dolazi? Samo veli, ulazim na Discord. Ne mi reci, dokad si danas tu? A dobro, dokad najvjerojatnije? Nemoj strat, znači opet ostaješ cijelu noć. Jevem te, ludo guzicu. Jevem.
horizontali, ljubim mi se s tobom u horizontali, a drugo veče da smo samo u galami, ljudi i priče piće drugo treće daj mi. Bebe sve batali, hajde samo sada, bebe sve batali, za ruku hvatam te da ostanemo sami, sad sve odkaži ekipu odjavi.
Stani, čujem svoje srce kako za njom viče. Alkohol je logičan nastavak te priče. Pali kola, srpski rulet, da joj što predođe. Stara, molim te. On kaže stani, traži s njim da pođem. Zapišite mi broj, privedite me sutra. Jer koga izda noć, da i veruje u jutra. Oduzmite mi sve, ja ići ću na rukama. Kad je žurka ludi Srba, luda sam ko kurac. Oho. Možeš da pozdraviš Savo. Što ima? Da ima, šta lajva? Uživo, zadruga. Što si ušla? Što si ušla? Da bi se zaljubljivala, šta? Fortnite duo se dok... Ne shvatam, vidim se... Ok, ali dok ne dođe. Ne dođe, se piše odvojeno. Uvijekovala se jako. Ja znam da ti imaš emocije prema Filipu i da si se zaljubila i sve. Jako je. Lotka, zakaj si ne legaš? Zaboraviš da te napolju čeka i Savo je život pravi. Lotka, zakaj si ne molim te, svaki dan hoću da Savo da pozdravljaš. Ne moraš da strinim stolom ako su vam zabranili. Pozdravljaju u toku dana. Moraš. Vortex, Beauty, Petra, Dravša, Red, moraš. Gle, gle, live. Jesi zato ušla? Što si ušla? Pitam te, odgovori mi. I ko si, šta si, izgubila si se ovdje malo. Okej, okay, opustila si se, bolja si, ono. Ali hoću da, da se malo trpiš. Čekam, on mi tebe čekam, on bro. Šta ti možda kažeš? Ljudi vole da te slušaju. Evo čekaj da ti nešto progovoriš, jer si pametna, razumeš? I budi dosledna sebi, kao što jesi, molim te. Ekipa, a kao Filip? Ima 13 pregleda, ne zajebanci. A to su ovi gledali u igroni, evo te. No dobro, ja sam mu se saboj, evo te, ja da je manci, evo. Stefan Živković, a slika Čaleta i stare, bro. Bra. Molim te, druga stvar. Evo te, e, frajer od jučer još nije bio doma, en. Nici, Candy mnogo došao. Maja. Ja to znam, ovo ovaj je dobar dečko. Znači nemoj da ga zajebavaš, Milice, molim. Što?